Heidi. Uou, imaš tako dugačke nokte. O, da, imam. Mogu li da diram noktima? Da, ali budi pažljiva. Okej. Hajde, šta si uradila Kolačiću? Kolačiću, Kolačiću, jesi okej? Hajdi! Ovo su magični nokti. Hajde, šta si uradila? Pretvorila si Kolačića u čokoladnu mačku. Izgleda jako dobro. Probat ću je. Šta je radim? Upravo sam pojela svoju mačku, Kolačiću. Wow, ovo su magični nokti. Hajde, moramo da vratimo Kolačića. Okej, Zidan, ali prvo dođi sedi ovde. Daj mi levu ruku. Paži. Šta? Šta si uradila mojoj ruci? O, izgleda jako cool. Ali vratit ću je. Dođi vamo! Vraćaj se vamo! Ti, ti otišla! Zek! Zek, ti Heidi otišla! A, iza kauča. Hvala, Zek. Sad te imam! Vraćaj se ovamo! Vidjet ćeš ti! Hajde, Zidan, hajde! Vraćaj se ovamo! Idemo, Heidi!